όλος νάπτες διπλάσιο. Ποιος νάπτες διπλάσιο είσαι. Άλλο. Ποιος είσαι. Άλλο κάτι. Τάκο. Δόμπακ. Ali nema hlada. Ali će mi je super. Crvo ti je. Recite gdje da slavim. Može. Može malo ovako. Može ovako. Može pripremom kostima. Ja neću biti sama na sceni, pored standardnih igrača, tu će biti jedna ozbiljna ekipa Deda Mrazova, imat ćemo i tumače, imat ćemo bukvalno, ja sam se potrudila i osmislila da bukvalno imamo od jedne tradicionalne novogodišnje noći, pa do nekog Rija i Las Vegasa, onako bit će svega, bit će puno stranaca, kao što je rekla Jelena, bit će puno ljudi iz Bugarske, Turske i tako dalje, pa verovatno sada i Rusije i Ukrajine, ali ono što, kad je reč o samom nastupu, potrudit ćemo se da to ne bude klasičan nastup, bina, led ekran i igrači, kao što ja inače radim kada radim klubove, nego ćemo imati jednu interakciju sa publikom, publika će učestvovati, imat ćemo Deda Mrazove koji će imati deo koreografije i tako dalje, bit će nas jako puno, preko 20 u samom show programu i kažem, imat ćemo nekoliko promjena kostima. Ja sad možda nije pametno što sve ovo govorim, jer bukvalno odajem kolegama šta bi oni mogli da smisle, ali pošto sve to puno košta, ja pretpostavljam da niko nije lud da ovoliko uloži koliko ću nažalost uložiti ja. A možda se desi i premijera nove pesme, evo kaže Zoran. Ja ponavljam, mislim, znam da sve moje fanove interesuju te nove pesme. Ja sam čak, ako ste primetili, prestala i da najavljujem datum, mnogo se toga izjelovilo, imali smo dosta tehničkih problema, ali sada smo, ajde tako da kažem, na samom kraju i možda se desi nova pesma, možda jedna, a možda i više, ali to neka bude iznenađenje, dođite na sam doček. Ono što sigurno mogu da kažem, da ja u novu godinu ulazim spremna i puna snage, puna energije i elana da sledeća, da ne budem kao Vesna Zmijanac, 1923. godina, 2023. godina bude u mom znaku zato što izlazi moj album i mogu samo da kažem srećno svim drugim kolegama koji će u tom momentu imati isto neke muzičke... Dušan Kaličan, tako. Ko je Dušan Kaličan? Ne, brzo mi recite pre nego što postane jako. Koja serija? Meni je baš evo lično rekao izjava. Ali koja serija? Igra sudbine. Igra sudbine. Igra sudbine. Dobro, eto. Daj, Dušan. Ovo je bolje pitanje, da li neko može da pomiri te bice? Prvo, ja moram da kažem da svaki pokušaj gledanja domaćih serija se završi sa promenom
sa promenom kanala, odnosno su nam serije, glumci su nam baš cringe i fake i ne sviđa mi se. Gledam samo strane serije i strane filmove, pogotovo što, šta rade, ubije život. Da. A kad je reč o pomirenju, mislim da taj optimista Kaličanin, taj dobri čovek Dušan Kaličanin, mnogo toga ne zna što bi trebao da zna, onda ne bi tako hrabre izjave dala. Jelena, dok si stigla sa radom na novom albumu, da li možda imaš gotove neke spotove i po čemu će se album razlikovati od nekih drugih albuma koji smo imali prilike da čujemo na izradi prethodne godine? Pa ono što je sigurno je da sada radimo taj neki video moment koji je jako, jako zahtevan. Mi, nažalost, nismo našli ekipu koja bi nama realizovala sve ono što, video ekipa koja bi nama realizovala sve ono što želimo. Tako da smo morali malo da tražimo van granica naše zemlje. Uspeli smo, trenutno radimo na toj vizualizaciji svega toga. To sve jako puno košta, stranci su malo drugačiji od nas i tako, ali mislim da s obzirom da je publika toliko dugo čekala, mi ulazimo u 11. godinu moje karijere bez albuma i kad se već tako dugo čekalo, mi imamo još jedno ogromno, možda i najveće iznenađenje. Ne mogu ni hint da dam jer ću otkriti, ali nije reč samo o albumu. Okay. Prošle godine na tvom nastupu je bio Bojan Desić, imali ste zajedno neku promo turneju. Mislim kao gost. Nije bio gost, ali smo imali lepu jednu beogradsku razglednicu, s obzirom da je on u tom momentu bio zamjenik gradonačelnika, a ja sam pevala ispred Skupštine. Prvo, hvala mu što mi je dao šansu i uvažio me da pevam ispred Skupštine posle skoro 30 godina moje karijere. Nikom do njega nije palo na pamet, nijedna vlast se nije setila mene, ali evo Goran mi je dao šansu da pokažem šta znam i ja sam, nadam se, opravdala očekivanja. Ja sam ipak Beograđanka koja je pevala ispred Skupštine svog grada za sve ljude i Goran je bez obzira kojoj političkoj opciji pripada, prvenstveno neko ko je meni dao šansu da pokažem šta znam i da stvarno ti snimci ispred Skupštine obiđu čitav svet, Euronews i tako dalje, svi su to objavili i ja mogu samo da kažem hvala, jer u ovoj zemlji malo ko ljudima kao što sam ja daje šansu da se u ovom muzičkom smislu pokaže, a da nije deo nekih političkih tako nekih organizacija i ekipa kao što ja nisam. Da li ćete ga zvati ove godine da dođe? Da li ću Gorana zvati? Da, ja bih voljela. Su u kontaktu s njim. Ja bih pozvala i Gorana, jer on vas plaće da pričate samo o njemu. Ja se osjećam nekako, mislim, ja volim Gorana, ali nekako se osjećam u drugom planu. Objavite ovo da sam rekla da ovo je ipak o mojoj nove godine, ali ako vam toliko Goran znači, ja ću ga pozvati, može kao Deda Mraz da dođe. Da podeli paketiće, ja znam da on voli da deli poklone po gradu, pa eto, dobra prilika. Inače, znam da voli muziku i znam da voli moje kolege i da se druži sa mojim kolegama, jedan narodski čovek, tako da, jesmo završili o Goranu, sada imamo neko drugo ime. To je to. Kakva divna pitanja od Nove S, obično budu, ali vidjet ćemo u montaži šta će se desiti, u montaži će biti kvaka. Pustit ćemo sve. Šta publika može očekivati u 2023. Možda koncert na Ušću? Kažeš da si luda kada je trošenje u pitanju, inflacija nikad veća, ti potrošila honorar od nove godine, uložila u novi album. Da li će se desiti to Ušće sledeće? Pa ja mogu da kažem da moj menadžer više zarađuje od mene, zato što on svoje pare troši za sebe, a ja moje pare trošim na nastup. Tako da sam ja sam jedna ovako
žena koja je jedna jedina na ovim prostorima i u ovom poslu, ali sve se to radi da bi se pomerale granice, da bi se pokazalo da, bez obzira što su naši budžeti jako mali, ja raspolažem za svetske uslove jako malim novcem koji ulažem, ali pokušavamo sa 100 puta manjim budžetom da im pariramo. I ne samo da im pariramo, nego da pokažemo da možemo bolje. Ja sam rekla da nije samo album u pitanju, nije samo koncert u pitanju, nego još nešto mnogo, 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 mnogo veće, ali kada bih dala naznaku, onda bih otkrila ono što čuvamo kao kec iz rukava, neka bude to da nikad niko na ovim prostorima to nije uradio, niko nije bio dovoljno lud i ludo hrabar, i kažem, posle 11 godina, to će biti 11. godina, mislim da je publika zaslužila da narednih 11 godina sluša samo te pesme. Jelena, za koji novac bi pristala da snimuš sebe i svoju porodicu u okviru nekog rijalitija? Pa znate šta da vam kažem, prvo mene bi morali mnogo da plate zato što bih ja taj novac definitivno opravdala. Drugo, vi se, tako je, da, jer žali Bože para za ljude koji se puno plate, a rejting im je statistička greška. Treba imati i biti rođen za kameru, biti prirodno opušten, duhovit, interesantan za publiku i za taj reality format. Ja sam imala jednu vrstu reality formata, to su bile Zvezde grada, gde je sve ono bio reality. Ono ništa nije bio scenarijo, meni niko kao idiotu nije morao da piše šta da kažem, pogotovo ne na engleskom, ali ja sam sve to koristila prirodno i napravili smo rejtinge i tako dalje, i to za džabe sam radila. Kada bi sad radila moje reality, ja svakodnevno, pošto moj život je jedna turbulentna priča, svaki dan, hvala Bogu, pa nema novinara pored mene da vide šta je moj život svakodnevno, ničem izazvano karmički, ja sam predodređena za velike turbulencije, životne, nažalost. Kada bi to snimale kamere, ne bi bilo novca koji bi mogli to da plate, jer bi sve to bilo neverovatno interesantno i gledano. Mislim, moj život je generalno jedan veliki gorko, slatki reality koji eto, prolazi tako stihijski. Možda bih ja to mogla da unovčim, ali mislim da u ovoj zemlji još niko nema toliko novca da plati. Ali bih radila reality, da li radila. A šta bi to ljudi videli što nemaju priliku da vide u javnosti? Pa videli bi jedan opšti privatni pakao koji se dešava. Potpuno nenamešteno, nešto što je interesantno. Videli bi sve aktere mog života koji su i dalje tu na istom mestu, u četiri zida, nigde nisu otišli, sve je luđe i luđe, tako da, a u svakom slučaju svi bi... Ono što bi sigurno videli, što bih ja volela da vide, je moje pravo lice. To se donekle i videlo za sve ove godine, na primjer u Zvezdama Granda. Meni su neprijateljski mediji mnogo zla učinili, jer su mi pokazali, a znate kako su mediji jaka sila i mogu da preokrenu mišljenje javnosti o nekome za časa, pogotovo za tri decenije, kao što su to meni učinili. Ali bi kroz jedan takav reality, kao što su već videli moje pravo lice, to je da sam ja u suštini dobrica, da sam jako duhovita, jako spontana, da se ne plašim, da sam hrabra, da imam osjećaj šta je dobro za rejting i da nepogrešivo bodem u jedan nerv naroda i medija. I to je ono što, barem što vidim u ovim realitijima sad, što se dešavaju, apsolutno netalentovani. Videli bi smo kako odlazeš u Maksi? Molim? Videli bi smo kako odlazeš u Maksi? Ne biste samo to videli, ali Maksi je, inače videli biste, pošto posle gore napravimo reklamu i za Maksi, a to već bi mogli da daju neki dinar, s obzirom da ovo imaju vjerojatno puno para. Ja sam dobila, evo mogu da se pohvalim, neverovatna stvar, verovatno nikog ne interesuje, od udruženja kasirki Maksija. Poklon kao najljubaznije mušterije, verovali vi ili ne. Pa vi razmišljajte šta bi taj reality mogao da donese, jedan potpuni preokret. Ali ja sam ljubazna, inače privatno sam ljubazna jako, da. Kako izgleda vaš odlazak u Kraljevicu? Vas zaustavljaju?
da li mene zaustavljaju? Pa, iskreno ti kažem, mene niko ne zaustavlja, pa čak ni policija. Kad me zaustave, uglavnom neće ni kaznu da mi naplate, a ja insistiram. Kad uđem u Maxi koji reklamiramo sad trenutno i nadam se da ću dobiti taj novogodišnji poklon paket, oni čak kupci žele da me puste preko reda misleći da ja to želim, bez obzira što ja ne želim. Volim da guram kolica, volim da kupujem, volim da biram, volim da šetam, volim sa decom da idem u Maxi, volim da idem u tržni centar, volim da trpim ljude koji nemaju obzira prema mojoj privatnosti, ni na koji način. Jednostavno, moja profesija je takva da nema privatnosti. Slikam se sa svima, trpim sve, znam sve životne tužne priče, vadim svu lovu koju imam iz džepova da dam kad nekom treba i tako. Ja sam takva, tako da smatram da je, iako sam ateista, ja smatram da postoji neka ravnoteža u univerzumu, da li je to Bog ili neka viša sila, ja ne znam, ali smatram, verujem u karmu i znam da kad tad dobrim ljudima, kažem kad tad, možda ne odmah, ali dobrim ljudima se dobro vrati i isto tako onim lošim život vrati na jedan agresivan način, tako da trudim se da budem dobar čovjek, pa čak i u Maksiju. Kako će izgledati vaš novi album? Da li će biti neke duete ili... Molim? Kako će izgledati? Da. Pa evo, odmah, možemo da se igramo. Neće biti jedan album. Nego? Nego tri. Ko je rekao to? Ja. Dobro, ja ću samo staviti tri tačke. Mislite o tome? Da, da. A dakle ste ti tako pametan? Informe. Jesmo se pomirili? Jesmo. Jesmo. Dvoje ljudi iz Informe. Dva čoveka iz Informe. Dobro, to je jao. Bolje vas da vidim nego vašeg šefa Vučićevića, njega sam viđala godinama na sudu i postali smo skoro pa dobri prijatelji, jer više sam viđala njega nego članove porodice svakodnevno i mogu da kažem da se borio kao lav, treba se boriti. Pa, prašaš medijima ili ne? Da li praštao? Pa da ne praštam, ne medijima, nego svi izgledao. To su neke ihrice koje ja manje više, kada učinim jednu dobru stvar, ja je ne činim da bi mi neko uzvratio dobro. Ja uvek šta god lepo učinim ljudima, kada bih išla sa tom pretpostavkom da će oni meni vratiti, jako bih bila razočarana žena generalno u životu, jer obično, nažalost, sve ikada ikome što sam lepo učinila, pomogla i tako dalje, uglavnom se nekako ne desi taj relaš. Ajde tako da kažem, i ne očekujem. Znate šta, ja dobro je dok sam u mogućnosti da mogu da budem dobar čovjek, da mogu da pomažem i da mi ne treba ničija pomoć, podrška i relaš. Eto, ja sam dovoljno jaka da mogu i bez takvih stvari. A ako mogu da pomognem, ja ću svakako uvek pomoći. Tako da mene Dara nije razočarala način. Jelena, i rekla si u jednom opratku istorija da ti glumci generalno nerviraju. Da se ne marimo celu tu priču zbog čega si ih pominjala.